Kad ja umrem, teco, zapalite sveću. Ali ja ni u smrti mrtav biti neću. Ne plašim se smrti, niti grobne tame. Ja umret ne mogu, Hristos umre za me. Od vašega vida smrt će me sakriti, ali smrt nema moći mene umrtviti. Dug se jednom plaća, Hristos plati za me. Ne plašim se smrti, niti grobne tame. Besmrtni me Hristos besmrtnim učini i večnom Ocu kraj sebe usini. Ja umret ne mogu i kada bih hteo, od smrti me Hristos za navek oteo. Verujte u život, to nek mi je daća, smrt i život nikad nisu bili braća. I ljubite Hrista, to je novi zavet, to njegova manet, a od mene savet. Vera korov kosi, ljubav ruže sije, dvojni ključ od raja u njima se krije. Hristos će me blagi od greha razgrešit, oprostite i vi što vama sagrešit. Želim da budete svi od mene bolji, živeći u svemu po Božjoj volji. Kad ja umrem, deco, zapalite sveću, ali ni u smrti mrtav biti neću. Poštovane porodice Dostanić, Dejanić, Maletić, Jovanović, dragi roditelji, rođaci i prijatelji, pozdravljamo vas u ime Kulturno-obrazovnog centra Bogatić i folklornog ansambla Đido. Razlog našeg večerašnjeg okupljanja je sećanje na vaše i naše drage Acu, Miću, Jelenu i Marka, koji više nisu sa nama i koji su se prerano preselili u rajsko i Božje naselje. Folklorni ansambl Đido prvi put je 2019. godine održao humanitarni koncert pod nazivom Sećanje na naše drage članove Miću i Acu, a od prikupljenog prihoda pomogli smo rekonstrukciju i obnovu hrama Presvete Bogorodice u Bogatiću. Nažalost, 2020. godine Gospodu se predstavila naša Jelena Maletić, a ove godine i naš Marko Jovanović. Svih četvoro bili su članovi folklornog ansambla Đido, neko duže, neko kraće vreme, ali su ostavili određeni trag i zaslugu da ne budu zaboravljeni od nas i njihovih drugara iz ansambla. Napominjemo činjenicu da Jelena, Marko, Miće i Aca nikad neće biti zaboravljeni od strane nas koji smo ih učili igri, pesmi, druženju. Ali to je zaista bilo i suviše lako sa takvim osobama kakve su bili oni. Ne bismo više kroz reči podsjećali na veliku bol i tugu, pre svega prema vama roditeljima i porodicama, ali činjenica je da smo svi ostali bez njih, anđela u svakom smislu reči. Večerašnji prigodni program izvodit će pesnici Milena Ćirović, Dejan Nikolić i Violeta Perić. Glumci pozorišta Janko Veselinović, Mina Šanković i Branislav Ković. Vokalna solistkinja folklornog ansambla Đido i Sidora Tetiković. Instrumentalista i član Narodnog orkestra folklornog ansambla Đido Edu Tajm i solista folklornog ansambla Đido Marko Sinić. Još jednom, hvala vam što ste večeras sa nama. Boli smrt, boli život, boli saznanje da nikada više, zaista nikada više. Vidimo se, mila moja, opet. Zapamti, drag, smrt nije kraj. Ja sam samo otišao u maglu, ali sam ja još uvek ja. I dalje smo ono što smo bili.
I dalje si nota svake moje pesme. Ne zaboravi to. Visoko podigni glavu kada koračiš. Razgovaraj, mila, sa mnom kao uvek što si. Ne menjaj ton glasa, ne pravi bolnu grimasu na tom prelepom licu. Smej se onako kako volim, pričaj, misli na mene i uvek moli se za mene. Izgovaraj moje ime što češće, bez tuge, onako u smešak, čisto da se ne zaboravi. Život ide dalje i sve ostaje isto. Zemlja je i dalje okrugla i okreće se. Nema pokidanih niti zbog mog odlaska. Zašto da ne obitavam i dalje u tebi, samo zato što me ne možeš videti? Osjeti me, jako sam ti blizu. Stojim s druge strane praga, samo nas vreme razdvaje. Ja sam već došao, a ti, mila, ti si još na putu. Ne brini, kad dođe tvoje vrijeme, ja bit ću tu. Vidimo se, mila moja, opet. Zaspoja usnama nađe sa majkom svojom večni nevidivi spoj. Onoga trena kad sunce se rodi, kad majka začu glas dečaka što s bolnom jekom briznu plač, stvoritelju zahvalna što život mu dade, kirik mu nadenu ime, u jednu ruku krst časni mu metnu,
u drugu stavi nebeski svetli mač. Oči dečaka ušeperuši staroj, pokrivenoj već natrulom, koprivom i šindrom, voljom Božijom, ugledati nikada neće svog počivšeg oca vojnički hum, ni ovaj ubogi dom. Ali majka dobro zna, tvorac ka čulo nekom uzme, čulo mu šesto za uzvrat da. Mačem ovim svetim Boga da braniš i slavnu veru praotaca svojih. Iz njega uvek kad vrag nagrne, ko mač rešće britka poteći. Tom rečju zlotvoru i mori vrag da sečeš, narašta je naše rečju da hraniš. Jedan pesnik patni molitvom što kaza, suncima zasud seljenske stude. Svevišnje čulo to najbolje zna. Izvor i šuma, manastir, ptica, travka i plan. U ljubavi lepotu njinu podeli s bližnjim. Bližnji će tebi ljubav da da. Naša pesnikinja i nekadašnji član folklornog ansambla Đido Maja Tomić pretočila je svoje emocije na papir i ovako rekao Jeleni. Miris života, to parfem je tvog tela i svake se nebeska lepota u čistu dušu uplela. Snaga života, to dar je tvoga lica i ta besprekorna dobrota. Knjiga je prepuna skica. Hrabrost, nada i vera, ordenje tvog su bića. I kad su najteže bitke, ti nisi bez pokrića. Uspeh, ljubav i volja, daleko znam da te vode. I kad padaju koplja, znam, stići ćeš do slobode. Misao u besmislu. Mi je mirisna noć, al boja joj crna. Nedogled u oku samotna praznina, u kome još puzi prezrena sudbina, bez sopstvene senke od puta umorna. Vihor iluzija razvrištao snove, u dolini duše sve su nova tode. Ispiše bunilo smrti što ih vode i žele i čežnje pod iste pokrove. Ima li smisla tražiti u besmislu smisao novih nadanja, sreću u zlu kad znaš da noć nosi velika stradanja i ravnodušnost njemu kad kop te smota usred plama ognja. U grobu života nemoćno ćutati, bolna ćutanja. Laci, jedna od najboljih drugarica, rekla je sledeće. Iza velikog čoveka ostaje velika praznina. 1388 dana nedostajanja. I sada treba napisati nešto grandiozno o tebi, a ti si zapravo bio čovek savršene svakodnevnice. Kralj sitnica i malih radosti, gospodar trenutaka koji se žive punim plućima. Osmehom si uzvraćao porazima, bez straha. U tvojih 26 godina stalo je više života nego u nečiji ceo vek. Koliki teret si imao na leđima, ne deleći ga ni sa kim drugim. I dalje si nam merna jedinica za hrabrost i podsjetnik za istrajnost. I dalje te u srcu nose svi koji su te voleli. I dalje se pričaju priče o tvojoj snazi i volji. Dok je nas, tako će i ostati. Privilegija je nazvati se tvojim prijateljem. Nema tog života u kom bi neko tebe mogao otugovati.
najveći ćeš biti onda kada sebe mišlju pretvoriš u ništa. Kada se duhom uzdigneš do duha beskrajnoga i bezdanoga i posmatraš sebe iz visine, iz daljine, kao jedan objekat, isto onako objektivno, kao što sada iz tela posmatraš sve ostale objekte oko sebe. Kada iz te visine, daljine, pogledaš na sebe kao na umrla, kao u prah razvijena iščezla i osjetiš sva ostala tela, sva i svačija, kao i svoja. Kada se uživiš u besmrtnost i život, te sagledaš ništavni i uzaludni posao smrti, sagledaš samu smrt u prošlosti, velim u prošlosti, no bez sadašnjosti i budućnosti, tada će ti smrt, što neprestano preti da ti odnese telo, biti ne više strašno od vetra što preti da ti odnese šešir, jer ćeš tada znati da duša tvoja može biti bez tela, kao i glava bez šešira. Mi smo deca neba, Oca nebeskog, sve što smo i što imamo, sve nam je dao Bog. Dušu i telo, srce maleno, da ga bićem celim, uistinu ljubimo. Smo prolazno, gladni smo samo neba, hleba nebesko, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno, mi smo deca neba, Oca nebesko. U duhu živimo i Boga slavimo, njega molimo za nebesko carstvo, bitku bijemo. Gladni smo samo neba, hleba nebesko, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno, gladni smo samo neba, hleba nebesko, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno, mi smo deca neba, Oca nebesko, sve što smo i što imamo, sve nam je dao Bog. Utehu i snagu, radost istinu, ljubav, veru, nadu, dao je uvek tu. Gladni smo samo neba, hleba nebesko, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Gladni smo samo neba, hleba nebesko, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Da sam samo znala. Da sam samo znala koliko je taj dan osvanuo crno i da je to bilo poslednji put da te vidim kako prolaziš kroz vrata našeg doma, poljubila bih te kao nikada pre,
Gledala bih u tvoje oči bez treptaje. Zagrlila bih te najjače do tada, da još bolje zapamtim tvoj osmeh. I dugo, dugo te ne bih pustila, da sam samo znala. Da sam samo znala da ću ti tada poslednji put čuti glas. Zapisala bih svaku reč, da mogu čitati uvek i uvek iznova. Samo da sam znala. Da sam samo znala da su to poslednji bili minuti u kojima vidim nas. Rekla bih ti sve ono što dugo nisam. Rekla bih ti koliko te volim. Rekla bih ti koliko mi značiš. Da sam samo znala koliko je taj dan osvanuo crn. O Marku jedna od njegovih drugarica je rekla sledeće. Nestrašno dete, a velik čovek. Dobrota i pravednost tvoja su imena. Oslonac i podrška. Prijatelj. Vedar i zauvek nasmejan. Druže naš. Upornost, hrabrost i borbenost bili su tvoje oružje. Do poslednjeg daha. Sve ono što sam mislila da napišem stavi u tišinu u kojoj se s tobom najviše ispričam. Staje u molitvu i nadu da tamo gde si otišao ne postoji bol. Marko, znaš li da smrt ne postoji? Ljudi umiru kada ih svi zaborave, ali ti živiš i još si tu. Živiš u uspomenama i spomenarima, u školskoj klupi do vrata na skrivenom mestu u kafiću kad smo bežali sa časova. Živiš i živećeš večno u svima nama. Ako ti jave, umro sam. Ne veruj, to ne umem. Na ovu zemlju sam svratio da ti namignem malo. Da za mnom ostane nešto kao lepršan trag. I zato ne bude tužan. Toliko mi je stalo da ostavim u tebi budalast i čudno drag. Noću, kad gledaš u nebo, i ti namigni meni. Neka to bude tajno. Uprkos danima sivim, kad vidiš neku kometu da nebo zarumeni, upamti, to ja još uvek šašav letim i živim. Dostojanstvena pesma. Tu sam, postojim, dostojan, ko neka ti, čeličnom voljom, lepotom branim svet. Rafali pravde iz srca lete, danas me strasno ljubavi vesnici grle, za one druge od sutra već sam klet. U stihu svakom istina zabruji, na notnom papiru divljih pčela roj. Nad lažju groznom i gnusnom bataljoni tiju, u strašnoj tmini rađa se novi otrovni sobi. Na zidu tvoja slika stara, uspomenu čuva, u magli sećanja jedini svetli trag, kumir večni u meni. I svaka seda vlas na mojoj glavi potomstvu priča, zbog čega i koliko si mi drag. Kane mi tada suza poneka duša dok prepliče radost i tugu, ko devojka pletenicu pred susret s dragim. Tu vapajem srca
žudno i bolno zaiska tvoj unuk Vladimir, isto što i ti u rovu kraj bakile, stežući mitraljez na grudima svojim. Bože, daj nam mir. A kada pritisne života breme i ovovremene muke žestinom svom na kičmu legnu, koji suvog drena pred decom stidno, iscedim poneku pretešku reč, tebe se setim, sebi prizoven, deda Stepane, studenog srca, a duše ko me, da im ko pčela smrću i životom svedočiš kako se gnezdo brani svoje, otačbina, rod, rad i Boži red. Bliska Mićina drugarica kaže za Miću sledeće. Mićo je bio osoba na koju sam uvek mogla da računam i za dobru raspravu o ustavnom pravu, i za gledanje smešnih videoklipova, i za pomoć u bilo kom poslu, i za partiju šaha dok ostatak momčadije igra video igrice, i uvek je nepogrešivo bio tu da me uveče isprati do samih ulaznih vrata. Za svaki slučaj, bez obzira na to što smo komšija. Bili smo. Eto takav je bio, brižan, pun empatije, razumevanja, duhovit, pametan, a iznad svega, dobar čovek. Od malena smo se zajedno igrali na ulici i stalno zbijali šale, a najdraže su nam oduvek bile one neslane. Baš zato sam te nedelje nakon što smo se zajedno vratili sa probe, vest o njegovoj smrti primila potpuno bezbrižno, verujući da je samo još jedna glupa šala. Bila je to najgora nedelja u mom životu, a ja i dan danas čekam da se pojavi za nekog ćoška i sa osmehom nas obavesti da je uspeo da nas nasamari onako kako samo on to ume. Povratak. Odlazim da stignem raskorak tvog koraka i moje senke od oblaka. Da vratim ptice selice, jer po putu ima još prosutog za nebe. Odlazim da bih ti donela čaj od nevena, pribigla razbolelu javu, da pokrčim trnovu stazu i vratim odbegla sunca za kojima nebo grca. Odlazim da bih se vratila s verom, ljubavi, nadom, atarom neprohoda. Sećanja predstavljaju najdragocenije pečate naših života. Sećanja su poput godova na drvetu, patine na nakitu, mrvica koje posipamo poračajući na našem životnom putu, kako bismo lakše mogli da se vratimo kući. Sećanja su svedoci, čvrsta telesna garda vremena koja se čuva, brani i štiti. Sećanja prkose nauci i istoriji, jer za njih nisu potrebni čvrsti i materijalni dokazi i spomenici. Spomenici sećanjima su tragovi na našim srcima, jer srce pamti duže od glave. I mi se sećamo, i ova ustanova se seća pesme i igre svih onih koji su se utkali u ćilim našeg folklornog ansambla. I svi smo jedna velika porodica koja je poput veza isprepletena i međusobno protkana. Kad se uhvatimo za pojas drugoga, time pokazujemo da smo povezani jednom neraskidivom vezom, vezom koja se ne završava kada igra stane, kad muzika zaćuti, kad se siđe sa scene. Naša veza je naša energija koju međusobno delimo, koja poručuje da iako te ne vidim i ne čujem i ne stojiš u igri pored mene, ja te osjećam, ja te se sećam i ja te pamtim zauvek. Jer ono što je život i energija ljudskog bića ne nestaje onog momenta kada ga oči više ne vide i uši ne čuju. Zato smo večeras ovde, jer su nas sabrala četiri dragocena ljudska bića,
čija baština u našem ansamblu ima neprolazni sjaj i pečat. U ovim rečima nećemo nikoga od njih izdvajati posebno, samo ćemo reći da je ovo veče sećanja na Miodraga, Aleksandra, Jelenu i Marka. I moramo biti precizni i jasni da sećanje za nas nije nešto što se čuva u tragovima, pa vremenom gubi na svom značaju, da ga vreme pokriva kao mahovina i bršljan, nego je za nas sećanje upravo taj pojas za koji se čvrsto držimo i poručujemo i Marku, i Aci, i Jeci, i Mići. Ne brinite, držimo vas čvrsto, ne puštamo vas, zauvek ste u našem sećanju, zauvek živite. Sada bi Jelena majka želela da vam se obrati. Izvolite. Htela sam samo da kažem da se zahvalim svima što ste došli, da se setimo naše dece, da ostanu, da se nikad ne zaborave, da se zahvalim organizatorima. Bila sam iznenađena, ali sam ponosna što su naša deca bila voljena, dobra, pametna, druželjubiva i svi njihovi drugari sećaju se i dan danas, a mi, dok smo živi, nećemo ih zaboraviti, a živeti moramo da ima ko njima da priča, hoćemo da pričamo o njima, hoćemo da se družimo s njihovim drugarima, hoćemo da ih volimo, da obilazimo njihove grobove, da pričamo mlađima, da ima ko o njima kasnije da priča kad nas više ne bude bilo. Toliko o tome, a da sam znala to jutro, ne bi je pustila da ide na posla. Hvala. Poštovani roditelji, familije, prijatelji, došli smo do kraja večerašnjeg programa koji smo priredili za vas u znak sećanja na naše drage Miću, Acu, Jelenu i Marka. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Hvala svima koji su učestvovali u večerašnjem programu, kao i onima koji su pripremili ovaj program i uradili koncepciju. Voditelj večerašnjeg programa, moj malenkost, Miroslav Perić. A za sam kraj poslušat ćemo Jauranih jutros rano na kavalu u izvođenju Edija Tajmana.